Septembar donosi novu pozorišnu sezonu, a ono što je bilo dobro u prošloj sezoni svakako bi trebalo ponoviti. Predstava Geometrija duše bila je odigrana pred novosadskom publikom u maju ove godine. Utisci su bili fantastični, a svi zainteresovani će imati priliku sutra i preko sutra da je ponovo pogledaju u pozorištu mladih. Autor predstave Geometrija duše, glumac Alek Ćurčić, naš je gost ovog jutra. Dobro jutro. Mi smo malo pre rekli, možemo da kažemo Buenos Dias, to je zato što živite u Španiji, je li tako? Kako se na bugarskom kaže? Dobro utro. Dobro utro, dobro, slične. Ali eto, možemo da kažemo i na bugarskom, zato što ste kao dete živeli u Bugarskoj, ali ste vezani naravno i za naše prostore. Jeste. Tata mi je Srbin, majka mi je Bugarka, tako da... Vezan sam za Balkan i tako da se. Eto, drago nam je. I još se bavite umetnošću i znamo da je vaša predstava opisana kao magična i uzvišena. Kakvi su vaši utisci, pošto ste bili već u maju, igrali ste predstavu u Novom Sadu, i da li su dobre reakcije publike povod zašto ćete se vratiti opet 15. i 16. Pa vidite, ja sam bio jako iznenađen od ovih utisci, pošto to mi je bilo prvi festival, prvi put što sam izašao iz Španije sa ovog predstava. Tako da, bio je baš dobro, tako da vidim da ljudi i iz Evrope, izvan Španije, isto tako cenuje, se tako kaže. Cene. Ova predstava. I to je najvažno što sam primetio. Da, drago vam je kad vidite da se nekome dopada i da ima efekta to što radite. Da, kako ste povezali geometriju i dušu? O čemu govori ova predstava? Pa ova predstava, krenulo je, proces je godina i po, tako da to je baš dugi i nestandardni proces. Ja sam krenuo od moje želje da uradim nešto. Bez nikakva cilj, bez ništa. Prosto sam imao neki, kako se kaže, prčka, štip. Štap. Štapo, da. I lopte sfere, tako da se kaže. I sam video, aj sad, šta mogu ja da uradim sa ovi najprostim geometrični formi? I to je geometrija, od tada je krenulo. A duša smo našli negde između, negde. Između svega toga, da, naravno. Sve mora biti prožeto nekom dobrom energijom i zapravo dušom. Da li ste i ljubitelj matematike možda, pošto ste spojili geometriju? Pa možda, verovatno je. Verovatno je. Da. A dobili ste na Novosadskim pozorišnim igrama i jednu od glavnih nagrada. Koliko vam znači i ta potvrda kvaliteta? Pa znači puno, pošto jedno je publika da se sviđa, to je najvažnije, da se kaže, ali drugo je i kolegima i svi koji rade to i znaju šta se, ceki proces i šta je to napraviti, oni da cene isto tako ovaj rezultat. Naravno. Tako da meni je bio baš drago da se to dogodilo ovde u Novog Sada. Školovali ste se u Bugarskoj. Da li ste tamo i radili na ovoj predstavi? U ovoj predstavi još nisam, ali sad, 21. septembra, ću biti u Sofiji i posle toga bit ću u jednu lutkarski festival za odrasle u Stara Zagora, tako se zove grad. Pierrot je festival. I bit će isto tako pozorište mladih sa njegova predstava Metamorfozi. Ponovo se susrećete, da. Zajedno sa pozorištem mladih idete u Bugarsku. Jeste. Da. Zanimljivo je to što moglo bi se reći imate tri domovine. Imate Srbiju, Bugarsku, imate Španiju. Najveći period svog života ste proveli u Španiji, u Hihonu, je li tako? Kako tamo funkcioniše pozorišna umetnost? Da li možete da napravite neku paralelu jednostavno sa ovim našim prostorima? Pa, paralelu je, teško je se napraviti, pošto sistema je potpuno različit. Drugačije? Jest, drugačije. Moraš, nema tako, kako da se kaže, državne pozorište. Sve je časno, sve je... Privatne pozorište. Da, to. I uvek moraš ti da guraš ili da drpaš ili šta god bude. Uvek mora od tebi da izađe, za da budeš napravio nešto, ali ima puno, kako se kaže,
puno pare se daju za produkcije i to za časne produkcije. Za podršku privatnim produkcijama, jel' tako? Jeste. Tako da sve što ne ide u državne pozorište ovde, ide tamo u privatne pozorište. Tako da pomažu se umetnici i njihov rad. Jeste. Drugačije, ali isto tako rade. Da. Koliko vama znači podrška ljudi tamo, koliko ovde, da li tu ima neke razlike? Pa nema razlike, ja mislim... Publika je publika. Jeste. Publika je, svuda je publika. Mi smo igrali u kinu, igrali smo svuda sa različnim pozorišta i svuda svi, kada se sviđa, ti vidiš to. I kakav je taj umetnički život, mnogo putovanja, kažete, bili ste i u Kini i da li ste se adaptirali na takav način života da jednostavno živite u avionu na neki način? Jeste. Nije uvek lako, ali kada ti se to sviđa, problemi su drugi. Nije to problem. Da. Uvek je lepo vratiti se u Srbiju, evo i u Novi Sad, pred novosadsku publiku. Fantastične su bile reakcije u maju. Da li vi osjećate tu energiju kada dođete ovde u Novi Sad? Kakva je novosadska publika? Pozitivna, nasmejana? Jeste. Novosadska publika je... Novi Sad je grad gde ima puno mladih i aktivnih ljude. I kultura je, ne znam da li je na prvo mesto, ali je na visoko standardu. Jeste, jeste. I uvek mi se sviđa tako da vidim ljude da cene umetnosti i pozorište i sve to. Kada vidim kad ima festival i... neke različite takve sabitija, uvek je puno ljudima. I drago nam. Svi hoće da vide umetnost ili šta god, pozorište, muzika. Tako da to je jako važno da imate takva publika ovde. Drago nam je što i vi to kažete. Možemo još jednom da pozovemo, dakle, 15. i 16. septembar, sutra i prekosutra u 19.30, pozorište mladih. Ja verujem da će publika biti oduševljena još jednom, odnosno još dva puta. Nadam se. Hvala vam što ste došli u Jutarnji program. Hvala vama.